Gost ovoga jutra, nefrolog, doktor Zoran Kovačević. Dobro jutro, dobro nam došli. Vrlo često, Hristos Vaskrs, između ostalog praznike je danas. Doktore, mi želimo i volimo da pričamo o temama koje su preventivnog karaktera i vrlo često kada govorimo o nekim organima našim, pa za života ih i ne pregledamo, nego prosto ne daj Bože, kada dođe neka situacija, kad nas usmere, mi tada prvi put uradimo neku vrstu sistematskog pregleda ili nekog pregleda. Kada govorimo o našim bubrezima i znajući njihovu važnost za naš život i za naš organizam i za naše zdravlje, šta je preventiva i šta to znači sad kad vas ja pitam kako mi sada znamo da su naši bubrezi u dobrom stanju ili da nisu u dobrom stanju? Šta je ono što mi treba danas da uradimo da bi bili sigurni da li je sve onako kako treba da bude? Pa da vam kažem, za razliku od srca, bubrezi, veliki broj njihovih tegoba, osim kamena, bubrega ili infekcija, su bez tegoba. I sam čovek ne osjeća nikakve tegobe i tako nosimo, što kažete. Na kraju, kad se jave tegobe, tada obično bude kasno ili su već bubrezi dosta oštećeni. Ono što treba da se uradi kod bubrega, bubrezi su veoma jednostavan, veoma bitan organ, to ne treba, to je fabrika faktički za ostranjivanje otrova, vode i taj elektrolitski balans koji postoji kod nas u organizmu. Treba da uradimo jednostavno, znači da barem jedan puta godišnje ili dva puta godišnje pregledamo mokraću, odredimo stariji, ne mlađi, ali i oni, ništa im ne bi falilo da odrede i oni, ureju kreatinin i uradimo jedan ultrazvuk jedan puta godišnje. I na taj način smo sigurni da naši bubrezi rade. Jer kažem vam, masa tegoba, kao što je glomerulonefritis, imunološka te upale bubrega, zatim nefroangioskleroza koja se javlja kod starijih, oni su bez tegoba. I čovjek se normalno ponaša, normalno radi, a onda kad se javi lekaru, onda je već to kasno. Ali mi najčešće znamo da se ništa ne dešava preko noći, pa samim tim ni problemi ne dolaze preko noći. Mnoge osobe koje imaju problem sa peskom, to je sa kamenom u bubregu, prethodno su imali pesak u bubregu, ali pre tog peska, ko zna koliko godina se to taložilo da bi se ispoljili prvi simptomi? Koliko je dijagnostika u tom nekom ranom periodu kada kažemo sistematski pregled, odemo i vidimo da postoje neka taloženja, šta se može uraditi da ne dođe do komplikacija, da ne dođe do većih problema i da, što kažu, da ne osjetimo taj problem, nego da delujemo preventivno? Da li je to moguće? Pa, što se tiče glukoze, znači dve najčešće... To je najčešće su problemi. Najčešće su urinarne infekcije. E sada, što se tiče urinarnih infekcija i kalkuloze, tu je prevencija veoma bitna i samo ću pokušati da budem kratak. Te urinarne infekcije, znači, mogu, najčešće se radi o upalama mokraćne bešike, koje ne mora da daju temperaturu, ali daju dosta neprijatnosti prilikom uriniranja, mokrenja. I češće su kod žena. Zbog anatomskih karakteristika njihovog urogenitalnog trakta, kratkog tog izvodnog kanala, tako da bakterije lako prelaze, znači, s polja u samu mokraćnu bešiku. Kod muškaraca je to ređe. Ali poenta za osobe koje imaju česte urinarne infekcije, znači ako imaju 4-5 puta godišnje, preporuka je da moraju prvo da urade jedno ispitivanje bubrega, da ne postoje neke anatomske malformacije, znači neke nenormalnosti anatomske bubrega koje uzrokuju te česte urinarne infekcije. I kada se to onda isključi, postoji ta long time terapija tog lečenja. Međutim, najbolja prevencija protiv infekcija i kalkuloze, za kalkulozu, izvinjavam se, sam zaboravio da kažem, kada se isključe sekundarni razlozi te kalkuloze, kao što je hiperparatiroidizam i tako dalje, metaboličke neke bolesti, onda se pristupa, znači, pristupa se, znači, toj prevenciji. Najbolja prevencija, dragi gledoci, za vas i urinarnih infekcija i kalkuloze, to je uzimanje dovoljne količine tečnosti, pogotovo u letnjem periodu. Za infekcije, faktički, uzimanje dovoljne količine tečnosti
ona služi češće mokreći, stvaraju se ne stvaraju se uslovi da mokreća dugo bude u mokrećnoj bešici, a mokreća je idealno mesto za razmnožavanje bakterija. Ona faktički ispira naš urotrakt i na taj način se smanjuju infekcije. Kod karkuloze, ono što je bitno, pogotovo u letnjim mesecima koji sada dolaze, preporučujem vam da uzimate dovoljno tečnosti, da se ne bi skoncentrisala mokraća, koncentracija mokraće stvara mogućnosti stvaranja karkuloze. Tako, to je dovoljno. Dovoljno je kada krenete negde, krenete na posao, a su velike vrućine, da sa sobom nosite jednu flašicu od pola litre vode i na svakih pola sata, sad popijete deo, ne odjednom, naravno pola litra vode, jer ako popijete odjednom na vrućinu, vi ćete se preznojiti. Ovako nadoknađujete vodu koju ste izgubili znojanjem. E sada dolazimo do ovih svakodnevnih bioloških stvari, dakle, odlazak redovno na uriniranje. Mnogi kažu trpe, čekaju, nemaju vremena, neko ode samo 2-3 puta u toku dana. Da li su to neki sada znaci da bi se trebalo unositi više tečnosti u organizam? Opet s druge strane imamo one slike boje kako urin treba da nam izgleda, pa da po tome otprilike možemo prepoznamo ako je previše bled, znači da smo se previše hidrirali, da moramo malo da smanjimo. Opet s druge strane, ukoliko je taman sa jakim mirisom, da je to nešto što, da smo dehidrirani, ne potrebna veća količina tečnosti. Da li nam i na taj način naš organizam javlja i daje neke signale šta treba da radimo i na što obratimo pažnju? Sigurno da vam kažem. Znači, ako vam je tamna mokraća, znači da je dosta koncentrisana. Koncentracija znači je velika zato što ima malo tečnosti. Ako neko urin je mokri 2-3 puta dnevno, to je suviše malo. Znači, on treba da uzima više tečnosti. Dakle, više. Znači, jednostavno, što morate, dragi gledalci, zapamtiti, uzimanje tečnosti, ne samo, znači, vode i čajeva, tu se računa i mleko i supa i tako dalje, u letnjim mesecima bi trebali da uzimate 3 do 4 litra tečnosti. Ne naravno da sve popijete odjednom, ponavljam, jer tad će se oznojiti. Kad sam bio u Izraelu, na primjer, tamo je vrela, suva klima, tamo vidite na autobuskim stanicama građani nose u torbicama vodu i na stanici popije 5-6 gutlje da bi nadoknadio. Kad nismo žedni, a mi pijemo kad smo žedni, pa popijemo. Ne, ali pazite da mora da vas, sad sam primetio da mlađa populacija i ovde u Beogradu veoma često na stanicama ili ne znam u prolazu vidim vade i stašne i piju vodu nadoknađujući izgubljenu znojem. Da, poznato nam je obično kada imamo neki zdravstveni problem koji je druge vrste, tipa visoka temperatura, dijareja ili kada znamo dolazi, tad uzimamo onu supicu i što više tečnosti da nadoknadimo izgubljeno, a to se nama zapravo dešava svakodnevno kada su velike vrućine i kada se znojimo, dakle to je zapravo, ali ne doživljavamo kao bolest. Ogromna količina i soli i ove same vode. Dakle, stiže nam period kada bismo morali malo više se hidriramo i da na taj način štitimo se bubrege. Ali ako bi ostavili sad malo mlađe, tu mlađu i srednju generaciju, jedno je isti, dao bi sada i savjet za stariju malo generaciju. Šta je, osobe preko 60 godina, 65 godina, trebalo bi da povedu, naravno i ranije, računa o pritisku. Zašto? Sa starošću, napredovanjem starosti, polako naši krvni sudovi smanjuju svoj volumen zbog ateroskleroze. To se nije samo na velikim krvnim sudovima, nego to se događa i na bubrezima. Znači, to je takozvana ta nefroangioskleroza, kada ti sitni krvni sudovi u bubrezima, jednostavno zbog starosti ateroskleroze se sužavaju. Tada bubrezi ne dobijaju dovoljno količine krvi i osobe koje nikada nisu imali probleme sa bubrezima, polako im počinje da raste ureja i kreatinin.
Preporuke je... Je da se kontrolišete, a da kontrolište rad bubrega, znači jedan puta godišnje ili dva puta godišnje ureju i kreatinin, ultrazvuk, ali isto što je veoma bitno, jedan od podmuklih neprijatelja našeg zdravlja, to je arterijski pritisak. Ne samo šlog, kako se u narodu popularno kaže, međutim i srce i bubrezi zbog povišenog krvnog pritiska trpe. E, to je ono kada kažemo da je sve povezano i zašto uvek kažemo da starije osobe imaju sijaset simptoma raznih bolesti, zato što je naš organizam tim i moramo čuvati sve igrače da bi bili bezbedni, sigurni i zdravi pre svega. Doktore, hvala vam najlepše.